Radio Plus. Otvoreni radio za Pirot, otvoreni grad. Talas je Plus radio 9 časova 21 minut. Meni je neobično drago da mogu da pozdravim moju gošću ovog trenutka u studiju. To je Ana Lazarević, suvlasnik i financijski direktor firme SNDV Drilling, koja je nedavno, kao što znate, sigurno ste čuli, kupila i hotel Pirot. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, prilike, mada smo mi, kažem, i ranije razgovarali da predstavimo firmu SNDV Drilling, koja dolazi iz Australije. Vi ste, onako kao što sam jednom prilikom rekao, došli jako tiho, gotovo nečujno, tu ste se smestili u Pirotu, ipak ste vi naše gore liste, tako? Da. Jeste, mi smo došli ovde, s obzirom da ja i suprug potičemo odavde i on svoje stečeno znanje u svetu, pošto je počela Srbija da se bavi tim istražnim radovima, da se utvrdi šta sve naša zemlja ovde ima, koja bogatstva, pogotovo rudna, tako da počeli smo, registrovali smo firmu ovde, s obzirom da smo iz Pirota, nismo hteli na drugo mesto, zbog opštine, vezuju nas mnoge stvari ovde, sentimentalno, i počeli smo to, samo je razlika u tome što i možda je na neki način, što ja kažem, i šteta, što to nisu naši, odnosno mi, naša firma kao izvođači, uvek izvodimo radove za neke strane firme. Prema informacijama koje sam mogao da nađem i da dobijem, firma SNDV Drilling se kotira jako visoko kada je reč o istražnim radovima, jedna od najpoznatijih u svetu. Da, jedna, može da se kaže, a pogotovo što se tiče Srbije, znači tu smo lideri u tom poslu, uneli smo svu tehniku, svu novinu što se tiče te profesije, tako da stvarno je tako. Koliko dugo ste u Srbiji? Pa u Srbiji ovim poslovima 14 godina ovde suprug kako je skroz prešao, mislim a firma 8 godina, mislim, pre toga dok nismo registrovali firmu i dok nismo radili te istrage našim mašinama, on je vodio, ja sam radila u Tigru, a on je vodio poslove za druge kompanije koje su imale mašine, ali koje su tražile jednog stvarno takvog dobrog stručnjaka da bi posao mogao da se... Ima li posla u Srbiji? Ima, ima. Dolaze stranci, znači oni imaju tu koncesiju za istrage, za kupe zemljište, tako da se na tim njihovim određenim blokovima koji su oni uzeli sprovode te istrage, traži se. Normalno oni ni slučajno nisu došli na pamet ili bilo ad hoc onako sad ćemo ovde i onda, znači tačno znaju gde šta. Naravno to su vrlo studiozni poslovi i analize koje se obavljaju. Da li to znači da niste samo vezani za Srbiju, već svoje radove radite i van zemlje? Da, radili smo do kraja 2005. godine, radili smo Rumunija, Mađarska, Ukrajina, Bugarska, a onda su dosta firme za koje smo radili sa strane, došli su u Srbiji i tako mi počinjemo naš posao, kupujemo mašine, krećemo sa dve mašine i onda se proširavamo i poboljšavamo tehniku, kupujemo moderne mašine, tako da to nije isključivo, recimo prati se uvek tržište, ali trenutno pošto smo najtraženiji u Srbiji, pošto je ovde onda, pošto ima tu dosta problema i sve mora sve te zakonske obaveze koje se sprovode u tim drugim zemljama, ponekad zna da bude jako komplikovano i onda dok bude posle ovde u Srbiji, mi ćemo da radimo, tamo smo se ono uklopili, broj mašina odgovara potražnji, tako da trenutno traže nas sa strane, ali ovde smo locirani i još nismo spremni da, jer... Ovo je jedan vrlo ozbiljan posao, s obzirom da je i tehnika, da tehnika napreduje iz dana u dan. Koliko ste u stanju da pratite inovacije, tehnološke inovacije, gde je recimo sada gospodin Lazarević, vaš suprug? Pa upravo iz tog razloga, znači ovde ne može da se ništa radi nekom starom tehnologijom, što zbog načina i kvaliteta izvođenja radova, što je jako, jako bitno za nas. Takođe, te strane kompanije koje dođu, one isključivo traže, one u stvari propišu način rada, jer oni su u toku, oni to stalno prate, dokle se stiglo sa tom tehnologijom, tako da prema dostignućima i zadnjim momentima što se tiče u tom biznisu, oni takvog klijenta traže. Zato smo onda prinuđeni i mi da isto iz tog razloga kupujemo nove mašine,
Tako da, čisto informacije radi, znači, samo da vam kažem da, znači, sa te dve mašine koje smo počeli, koje su 2005. godine smo radili, sada su, tako reći, mi se često puta šalimo muzeji, stavit ćemo ih da vidi. Znači, tako brzo ta tehnologija napreduje, da moramo stalno da pratimo i tehnologiju opreme i tehnologiju mašine. I eto, iz tog razloga moj sin i gospodin Lazarević otišli su u Australiji mjesec dana, znači otišli su da obiđu, da vide šta se tamo dešava, jer ipak Australija je lider i prednjači i u tim poslovima i u opremi kao i mašinama. Tako da eto, razmenjujemo stalno i non stop, recimo, je komunikacija između nas, Australije, Švedske, koji proizvode mašine i opremu. Znači, stalno to usavršavanje, šta se desilo od najmanjeg dela i pribora za bušenje do mašine koja ima i preko 30 tona i to je jedna grdosija. Znači, sve stvarno mora da se prati i da se koriste i ta savremena oprema i način rada i sve. Ja sam imao priliku da razgovaram sa gospodinom Lazarevićem, koji mi je tom prilikom, ako se ne varam, rekao da je jedna mašina čak doseže brojku i do skoro milion evra. Da, sa opremom, da. Mašina sa celokupnom opremom da bi bila spremna da radi, otprilike tako. A vi ste počeli sa dve mašine koje su sada već muzejski eksponati. Da, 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 da. Često puta se mi šalimo, Stiv kaže da stavit će ovu prvu jednu sa kojom smo počeli ofarvat je lepo ovako da stoji, da je to fino, je to da se vidi, stvarno je čuvamo. Prevaziđena je u svakom pogledu, jako radi, znači, ali i tako da kao čisto neka uspomena kako smo počeli i to, i sa čime. Dobro. Koliko radnika upošljava vaša fabrika, vaše preduzeće zapravo? Trenutno 97, znači na terenu je plus ovdje imamo, znači, službu, u kancelariji dve žene i ovako po potrebi se primaju, zavisno od toga gdje radimo, pošto jako često prostor na kom izvodimo radove zna da to bude neka šuma, zna da bude dosta udaljeno i od nekog sela, a kamoli nekog grada gdje bi mogli, na primjer, da nađemo smešta i hranu za radnike, a to je naša obaveza. Tako da imamo mi maltene, imamo jedan čitav kompleks pokretan. Sastoji se od ove savremene kontejnere za stanovanje koji su opremljeni savremenom kuhinjom, kupatilom i tako dalje. E onda po potrebi tu ide još jedna prateća, da tako kažem, garnitura radnika, to su kuvari, tako da oni sad zavisno od toga gdje se radi. E dobro, počeli recimo od kuvara koji su onako prateća radna snaga. Koja je struktura strukovna zastupljena ovdje kod vas u preduzeću? Pa vidite kako, s obzirom da za ovaj naš posao ne postoji ni jedna škola, recimo, kao što ima neke tako škole koje školuju specijalno neki kadar, sećam se, ranije bilo tekstilna radnik, kvalifikovan radnik za tekstilnu industriju, za drvnu industriju, gumarci i tako dalje. Ovo je nešto sasvim novo i za ovo nigde u Srbiji škola ne postoji, tako da mi naš kadar sami školujemo, odnosno to se sastoji od jedne prakse i obučavanja za taj posao, za izvođenje na mašinu. S tim što stvarno čovjek koji upravlja mašinom, on mora biti jako dobro obučen i to traje, mislim, i najbitnije u tomu je praksa. Vaš suprug je instruktor, je li tako? Da, on je instruktor, u Australiji uglavnom radio, posle toga kad je on sebe usavršio, iako je on počeo kao običan pomoćni radnik, usavršio je sebe do tog stepena da je godinama, između ostalog što je vodio ogromne poslove po Australiji za australijske i američke kompanije, on je između ostalog i obučavao, bio je instruktor za obučavanje bušača, takozvanih, jer ti ljudi stvarno tako se zove. Je to vrlo važno pitanje, s obzirom da je to posao koji eventualno zbog nepažnje ili nestruke može do povrede da dovede, ili recimo do stvaranja jako skupih havarija. Da. Naši delovi su jako skupi, tako da stvarno najmanja greška mnogo košta. Čisto informacije radi, sama kruna koja ide napred je od 600 do 800 evra. Ona može da traje ponekad mi to profesionalno izražavamo rok trajanja te krune u metrima, a ljudi laici ovako u danima, pa sve jedno je kako god, ali recimo, čisto samo da kažem koliki je tu rizik u poslovanju,
ta kruna može da buši nekad skoro i mesec dana i da izbuši i skoro 1000 metra, a nekad može za 3 sata maltene. To su dijamantske krune, napred je dijamant jer samo on može da seče sve što je priroda, zemlja i majka dole stvorila i ostavila, i mi moramo kroz toga da prođemo. Tako da može to za 3 sata ili u 3 metra i 1000 metra i 30 dana, tako da to je jako skupo. A što se tiče rizika posla, jeste da naš posao spada u rizične poslove, ali s obzirom da mi totalno i apsolutno sprovodimo zapadni sistem poslovanja, počev od ispunjenja svih zakonskih obaveza, čak i više od toga šta sleduje radniku, trudimo se i sprovodimo. Na veliko iznenađenje nekih poslodavaca koji se prosto čude da je to tako kod nas. Pa sada idemo dalje da naša firma ima akt o bezbednosti zdravlja na radu, da imamo 2 čoveka stalno upošljena, to su sa sertifikatom koji sprovode taj akt kod nas, koji se stalno dorađuje, i od najmanje sitnice, od najmanjeg momenta, odmah se piše neki propis, neka dopuna tog akta, kako postupati, šta uraditi, sve u cilju preventive da se nešto, ne daj Bože, ne bi desilo. Do svaki naš radnik, osim što je prijavljen i redovno prema državi, socijalno, zdravstveno osiguranje, naš svaki radnik ima, osiguran je s naše strane, od strane naše firme, privatno osiguranje, od maltene to osiguranje njegovo sadrži od prehlade do, ne daj Bože, teške bolesti, preloma, pada i tako. Ali ja kažem, toliko se vodi računa da sve to tako programirano, sve to tako urađeno, da propisi, uputstva, non stop, maltene svakog dana se drži se radnici, da li se radnici drže discipline, pridržavaju se uputstva? Ko to kontroliše sa vaše strane? Stalno imaju kontrolu s naše strane kao vlasnika i rekla sam ova 2 lica što su upošljena, oni stalno. Oni svakog jutra drže sastanak sa tim licem za bezbednost. Sad tu oni ispričaju da li neko imao noćas, ako je bila noćna smena ili danas neki problem, pa se ide do toga, mislim da svakog jutra, odnosno svakog kad počinje smena, a kad se smene menjaju se na mašini, jer se mašina 24 sata ne gasi, održi se taj sastanak gde radnik svaki koji dođe kad mu počinje smena, on je dužan da kaže da čak i ako je nešto se ne osjeća dobro, stresovan, jednostavno, samo da kažem dok to ide, pod stresom se podrazumeva ako mu je bolesno dete. Znači svaki detalj je važan. On mora da kaže, da, tako da se recimo, i sad on kaže hoće da radi ili neće da radi, a mi smo tu da procenimo da li on može da radi, jer mislim, stvarno, svi smo živi ljudi, svakog časa je neki novi moment i na poslu i od kuće do posla, a da ne pričamo u kući, s obzirom da situacije su različite, tako da on sam kaže, mi procenimo da li može, da li ne može, jer iako se vodi računa da, na primjer, ako on ima neki problem, ne mora da radi, a da ne pričamo dalje, čak i od zubobolje i tako dalje i tako dalje. Kako da ne, s obzirom je to terenski posao. Da. Koliko su motivisani vaši radnici u finansijskom smislu, recimo, da maksimalno od sebe daju? Da. Da li su plate nešto iznad proseka kod vas? Pa znate kako, sada ja tu nešto ne pričam i veličam, ali najbolje bi bilo da možda pitate njih, to verovatno ste očekivali takav odgovor, ali evo ja ću samo čisto da kažem da radnici su stvarno jako motivisani, zadovoljni, čak baš puno puta se na tu temu šalimo, jer oni kažu odemo kod lekara ili često puta žele da podignu neki kredit, i to ne baš mali, u smislu neko hoće da kupi kola, neko kupuje stan i tako, da oni kad po završetku te papirologije dođu i kažu nas, i ovi radnici u banci i doktori, svi pitaju, nismo čuli za tu firmu, koja je to firma sa tako dobrim platama, sredite da radimo i mi tamo, da ne pričamo koja je naša plata. Dovoljno ste rekli u tom smislu. Znači i sama firma SMDV Drilling je dovoljan garant za dobijanje i takvih. Što se tiče, čisto samo kratko da objasnim, kako smo mi tu platu formirali, odmah smo uzeli u obzir da je to fizički posao. Čim je fizički, on ima svoju težinu. Sledeće je da ljudi imaju i veliku odgovornost na tom poslu, tako da, mislim,
to je stvarno sve to dovedeno do te mere da su stvarno to jedno sasvim solidne, čak i dobre plate. A posle toga da bi još više ljude motivisali, odnosno da stvarno ako rade, nije to kao na nekim drugim mestima, radio ne radio, to ti je to minimalac ili ne daj Bože, ne znam šta tu gore dole ide. Imamo mi kao neku, sad smo tu postavili kao normu izbušenih metra. I stimulacija stoji. Stimulacija. Sad njih to toliko stimuliše da se stvarno ljudi trude, jer oni znaju za svaka naredna 100 metra dobija bonus od toliko i toliko, koji stvarno nije mali, tako da ponekad oni dođu pa prime dve plate sa bonusom i tako kad ide jako fino posao. Svakako da je novaca i dobra atmosfera u preduzeću veliki motiv za uspešan rad. Mi smo jedna velika porodica što se tiče toga stvarno. Znači, u svakom pogledu, od porodičnih problema, finansijskih, poslovnih na poslu, znači sve se to maltene u hodu rešava i stvarno nije bilo problema koji nije bio rešen i s jedne i s druge strane, tako da sve strane. Kada se najudarnije radi, kada ste najviše angažovani, da li vas recimo zimski period ometa u poslu da se radovi ne mogu da izvode? Pa znate kako, nije da nas toliko ometa, zavisi, bile su neke zime blage, tako da to uopšte. Najveći problem kod nas zimi koji može da se javi, to je da stvarno temperature budu toliko niske da voda zamrzne, jer non stop prilikom bušenja, procesa bušenja voda cirkuliše kroz mašinu i kroz bušotinu, tako da to bi bio, a s obzirom da mi uglavnom koristimo prirodne izvore vode, to su potoci koje mi crevima, pumpama i tako dalje, imamo nekoliko načina da dovedemo vodu do mašine, jer nigde nije bilo da se desi da mašina je pored potoka ili u slučaju da nema dovozimo kamionom, znači ako je voda u rekama, potocima, dakle crpimo vodu zamrzla i prilikom procesa bušenja da mrzne, to nas osporava, onda kao recimo prošle godine što je bila ona varedna situacija. S obzirom da smo mi u planinama nekad se desi, baš i desilo prošle godine, pogotovo Crni vrh od Bora je specifičan po tome da su tamo nameti snega 4-5 metra, znači to je neizvodljivo. Ali s obzirom da mi radimo celog leta i leto je naše proleće, leto, jesen su naši najudarnija godišnja doba kad mi radimo, tako da i zbog njih i zbog nas, eto mi koristimo zimi godišnji odmor, i zbog praznika tu kreće, s obzirom da su svi naši partneri iz inostranstva, oni za svoj katolički Božić odlaze, tako da se tu posle 20. 24. 5. gradovi privode kraju, svi smo raspusteni, koristimo godišnji odmor, iskoristimo sve praznike i tako da ukoliko dozvole uslovi, ako se njima nešto žuri krajem januara, ako ne u februaru, najkasnije do marta meseca, mi smo već na terenu. Kada smo već kod odmora, da malo i mi odmorimo sa pričom, onda ćemo da nastavimo s obzirom da ste sada, znači, iz jedne oblasti u drugu prelazite, a to je ugostiteljstvo. Da. Kupili ste hotel Pirot, o tome ćemo poslednje muzičke numere. Radio. Radio Plus. 90,3. Do 10 časova, 18 minuta, meni je drago da mogu da vam predstavim Anu Lazarević, suvlasnika i finansijskog direktora firme SNDV Drilling, o kojoj govorimo, i ono što je za nas jako važno, firma koja je kupila hotel Pirot. Brojni su planovi, gospođo Lazarević, pred vama, evo kažem, iz, ako tako mogu da kažem, jedne istraživačke oblasti, prelazite u oblast ugostiteljstva. Kupili ste hotel, šta vas je motivisalo da kupite hotel Pirot i da uđete u jednu sasvim drugu oblast poslovanja? Pa znate kako, mi smo to i prvom prilikom kad smo pričali, ja sam napomenula, jeste da su to sasvim dve različite profesije, ali jednostavno hteli smo da ova firma radi i zarađuje, išlo je jako dobro i hteli smo sad da se na neki način proširimo. Nekoliko puta smo pokušavali i raspitivali se da šta bi to moglo da bude, normalno, opet napominjem, iz tih sentimentalnih razloga i odavde potičemo, ovde smo stvorili šta smo stvorili, skućili se ovde, tako da nismo bili zainteresovani na, baš moram da napomenem, na veliko iznenađenje i čuđenje mnogih ljudi, da je za nas uvek bio grad Pirot interesantan, umjesto svi beže ka Beogradu, što su i bili razni komentari, zašto ulažete u Pirot, zašto ste još ovde.
maltene ovaj čude se zašto smo u Srbiji sa ovakvim ovaj znanjem, sa ovakvom firmom, a kamoli Pirot. Tako da smo nekoliko puta pokušali, bilo je raznih firmi koje su ovaj bile pod stečaj, to smo razgovarali sa nekim ljudima. Nešto nikad nismo do kraja dobili pravu informaciju, ili je to bilo, ili je već prodato, ili nije bilo šanse da se to nekad opet pokrene, pa smo onda razmišljali ako bi neku firmu ovaj, takvu uzeli o prenameni, šta bi moglo drugo. Iz nekih ličnih iskustva, recimo što smo mi smo u stvari i pokušavali i bavili se još nekim biznisom, imali smo farmu krupne stoke na jezeru gore iznad Zavojskog jezera i baš iz tog razloga smo i počeli isto po nekom ovaj zapadnom sistemu, čista ekološka hrana, odnosno meso i mleko, i tu nešto, ovaj, 5 godine smo tu držali, naišli smo na velike probleme. Ovaj, najveći problem je bio ono, jednostavno moram da kažem, ovaj, prosto neobaveštenost ljudi i nije kod nas ovaj, još došao taj stadijum da ljudi procenjuju zdravu i prirodnu hranu od svega i svačega šta se na tržištu i prodavnicama servira. Tako da ovaj, smo videli da tu ne možemo još svest nije razvijena naših ljudi. I normalno uz veliki problem ovaj, koji smo imali sa radnicima, jer to je bilo nešto specifično. Ovaj, svi su nešto kao zazirali od tog posla, iako ovaj, mislim da su ljudi bili ovaj, podvedeni time da je to nešto ranije kao sad, koliko sam ja razumela, kao to se tretiralo kao neki najniži nivo i rang ljudi koji bi taj posao radili kao govedari i ovčari, što u našem slučaju to nije bilo. A zapravo je bio dobro plaćen, tako? Normalno, najbolje je bio plaćen, isto maltene kao ovde, znači, dobro, nije on morao da ima neku posebnu ovaj, zaštitnu HTZ opremu od cipele sve, ali znači odeća, hrana, plata, to je sve bilo, tako da smo ovaj, sa time prestali. I ovaj, što ne znači da nećemo nekad, da. Stivo je to ovaj, jako, jako ovaj, velika želja da se jednog dana i u tome ostvari. Tu se ostvari. Polako stvaraju bolji uslovi za radi, bit će vjerovatno omogućnosti. Krenulo da. Je na tome i to još jednom nas je podsjetilo da treba i to je ovaj, za jedne bolje dane, ovaj, kad on bude otišao u penziji, Bože zdravlje, ovaj, planira da on to, znači računamo da će, jer baš se pokrenulo sa tim, sa zdravom hranom i tako. To će biti ovaj, jedan od načina da se dobra, zdrava hrana plasira da. U hotelu, jest, restorane. Jeste, između hotela. Ostalog, da. Tako da se vratimo opet na temu, znači nismo nešto našli neke ovaj, firme, umeđu vremenu ovaj, završile su one kako su završilo, ko šta je kupio, gde su otišle. Eto, tako mi ovaj, to više dalje nije bio naš ovaj, predmet interesovanja. I onda u jednom trenutku, ovaj, mada stalno, ovaj, pošto na putu od stana do kancelarije, ovaj, prođemo najmanje i zbog poslova kasnije koji ovaj, u toku dana naiđu, ovaj, najmanje 10 puta prođemo pored hotela, trg je urađen kako je, mislim, lepo je sad sve to i onda odjednom prosto bode oči čoveku koji je stvarno ovaj, zainteresovan da tamo gde živi, da se nešto dešava, jer nema razloga da ljudi ovaj, se ono učaure i da ih ništa ne interesuje i da im je sasvim sve jedno kroz kakav trg, kroz kakvu ulicu i pored kakvu zgradu su prošli, tako da ovaj, ali to je sve stvar i neki nivo kulture, recimo svaka naša zgrada je u grafitima oronula i odjednom mi čujemo ovako ovaj, neke glasine dopiru do nas da hotel je puno puta ovaj, su pokušavali, mnogo puta bio na prodaji, pod kojim uslovima i kako to nije bilo bitno za nas. Ali kao da sad opet treba da bude i mi se tu zainteresujemo i evo završilo se kako se završilo. Kupili ste hotel, parking ispred hotela je također važno, da, tako? Da. Sada tu predstoje obimni poslovi da se uredi i infrastruktura, ali i renovira hotel po savremenim, modernim standardima, kao što ste ranije govorili, da to bude hotel evropskog ranga. Da. Pa vidite kako, treba da se uloži, znači ako, prvo da kažemo što se tiče okoline, ovaj hotel, pošto i to ovaj, tu taj parking plac koji sadrži ovaj ulaz napred, ništa nije ovaj, ograđeno, tako da znači tu ja vidim ovaj, parkirava se ko kako stigne, prolazi ko kako stigne, normalno niko ništa tu ne vodi računa o ničemu, mada je sve to dosta ruinirano. Mi smo pričali o tome,
ne zna se šta je gore, da li spolja ili unutra, tako da mora, znači, normalno, onako kako smo mi zamislili hotel, treba da bude jako lepo kao sama građevina i kao sam objekat, normalno, mora da i okolina njegova, i sam prilaz stvarno bude, odgovara njemu, tako da, kad se to pogleda, tako da, sve će to da se uradi, da se renovira, parking će jako lep da bude tu ispred, verovatno će tu da bude puno zelenila, puno cveća, možda neka fontana, sa svim osvetljenjima savremenim sada koje prate. Da to prate, bude urbanistički rešeno i uklopljeno u građevinski ambijent ovde. Krajem prošle godine, vi ste, to smo mogli da vidimo, građani su kupovali niz tih predmeta koje ste iz hotela izbacili. Sada, šta je na potezu sada? Da li ste već angažovali ljude od struke da se hotel postepeno uređuje? Hotel je očišćen, iznutra je, znači, sve izbačeno, maltene i ono, tu su bile, osim tih stvari koje su, ljudi su kupovali, poklanjali smo, bile su razne donacije, znači normalno kome šta je odgovaralo tamo, nismo branili, uglavnom smo poklanjali, manje prodavali, tako da sada situacija u hotelu je takva da smo mi sve skinuli. Osim tih stvari što su izbačene, skinute su i bilo je tu nekih raznih plafonjera, to je sve maltene onako visilo, pošto je hotel nekoliko puta poplavljivan, što zbog vode, što zbog grejanja, zbog lošeg krova, svaka kiša i snega, ona je prošla tu kroz hotel, tako da sve je maltene unutra, zidovi su goli, tačno sve je, kako s polja, tako i unutra se stiglo do betona, s obzirom da tu isto mora da se, sve se radi iznova, ni jedna instalacija ne može da ostane, sve se radi iz početka i tako maltene smo spremni da sada novi, čeka se da se izradi projekat i novi građevinski radovi, da sve to krene iz početka da se radi, znači samo onako upravljat ćemo se prema ovim postojećim zidovima, šta od toga može da se izvuče. Da li postoji već sada predračunska vrednost radova koji vas očekuju? Pa ne toliko, mi pošto nismo u toj profesiji sada prilikom izrade projekata, mi tražimo i sami ljudi nude i otprilike nam kažu. Tako da gore dole, da ne preteramo li 10-20%, mi računamo te cene koje oni sada predviđaju, a inače tender za učestvovanje izrade projekta za hotel, pošto tu treba da bude dogradnja i rekonstrukcija, kao i građevinske firme koje će izvoditi te radove, traje do kraja januara, izašlo je u službenom glasniku, već duže vreme traje i onako ljudi su jako čuli za hotel i šta se sad tu traži, interesovanje je veliko i tako da prva nedelja februara, najkasnije 10. februar, je rok da mi posle, s obzirom da se do kraja januara mjeseca završava podnošenje prijava i ponuda, odlučit ćemo i izabrat ćemo izvođače, arhitekte i mora brzo da se radi na izradu tog projekta kako bi što više u ovoj godini lepih dana i mjeseci koji su pogodni da se rade građevinski radovi, da se odmah krene da se hotel renovira. Kada sam nedavno razgovarao sa vašim suprugom, on mi je rekao da će tu biti zaista niz sadržaja, počeo od pizzerija, salona, poslovnog prostora i naravno ono što je svrha hotela da ima apartmane, da primi goste i tako dalje. Verovatno su vam zapadni standardi bili uzor da se hotel tako renovira. Pa jeste, pošto smo mi zbog posla stalno i često i dan danas putujemo svuda u zemlji i inostranstvu, i dosta, mogu da kažem, po Srbiji dosta, jednostavno prenet je taj, svi se mi sada usavršavamo i vidimo kako to negdje izgleda, tako da recimo i po Srbiji ima dosta tih hotela koji su stvarno poprimili baš ono svetski izgleda, tako kažem, a kamoli evropski, i mi smo se i mi ćemo isto tako da uradimo, tako da normalno, znači sve što jedan hotel u ostalom sada, bilo da je to da se radi u nekom hotelu koji treba da se obnovi ili izrada novog, sada pošto moram da se bavim time, ja vidim da postoji propis, znači svaki hotel ima propis šta sve on mora da sadrži da bi odgovarao standardu, ne može da to nešto bude onako urađeno, da proizvoljno ne, znači zna se šta hotel mora da sadrži, e sad vi tu u zavisnosti koji standard hoćete, onda i od stila i od izgleda hotela,
onda morate da dodatno nešto još ispoštujete, da dodatno još nešto uradite, kao recimo samo primjera radi da navedem da ovaj hotel ne može da ima više od 3 zvezdice ako nema bazen, ako nema teretanu i tako dalje i normalno ovaj propisana dimenzija sobe, visina plafona, širina, dužina sobe, mislim kvadratura sobe, tako da sve nas to uslovljava i sve to uslovljava i druge hotele, normalno svi koji to rade i koji su radili, tako da ima puno toga tu da se uradi i normalno ovaj sticajem okolnosti, pošto mi smo koristili takve usluge i vidimo da i ovde u Pirotu nije ovaj bilo malo puta da neko se interesuje za tako normalno, ovaj, to je jako i aktuelno i ovaj i potrebno ljudima, biznismenima pogotovo kad dođu, da dođu u hotel, da odsednu jedan takav apartman gde on ima i prenoćište i svoju kancelariju maltene tu da može da radi, pa nije retko da se čak ovaj takvi apartmani u hotelima koji ih ovaj poseduju da se maltene rentuju, da tu čovjek praktično stanuje, dođe da završi neki posao i onda tu ostane i 3, 6 i meseci i više i godinu dana i tako. Tako da je to jako ovaj i korisno, uslužno i daje na jednoj ovaj na jednom dobrom glasu za hotel i to. Kako da, sigurno biće prilike da razgovaramo o svim tim detaljima kada projekti budu urađeni, a ono što verujem da mnoge od naših slušalaca zanima, kada se može ovako očekivati da hotel poprimi ono svoje ruho koje vi očekujete i da bude na usluzi i građana i biznismena i da. Mnogih drugih? Da. Pa vidite kako ovaj ja uvek, kogod je došao normalno, znači svi učesnici u ovom tenderu i ponuđača ponuda za izradu projekta i renoviranja samog hotela ovako čisto iz znatiželje i nestrpljenje, normalno da me to interesuje. Ovaj, praktikujem da svakog pitam da po njihovoj proceni da mi kažu šta oni misle koliko će to da traje. Tako da svi su gore dole, ovaj, uglavnom tu da negde oko godinu dana je potrebno da se sve ovo uradi. Stvarno se kreće iz početka, čak što više ja vidim da je to istina, ljudi kažu da za neke ne mali broj nekih poslova i poduhvata koji treba da se urade na hotelu, komplikovaniji su iz razloga što to nije novo, da. Pa se sad radi ovaj, znači neke instalacije ovaj stvarno moraju ponovo da se čak na drugim mestima sprovode, a vi već imate neku zgradu, neke zidove, neke plafone, neke podove, a to sve mora, tako da priznaju oni ljudi i verujem da je tako, da će biti teže nego kad se radi nov hotel, tako da otprilike godinu dana ovaj svi su gore dole rekli da treba da se ono sve opremi. Tako da ovaj, a mislim što se tiče enterijera i posle onog ukrašavanja, nameštaja i toga, to mislim da će da ide jako brzo. Ali ovako stvarno je ovo veliki. Da li ćete imati pomoć banaka da vas prate u ovom poslu, s obzirom da su ovo poslovi koji su jako skupi? Da. Trenutno ovaj, mi o tome ništa ne planiramo, imamo sredstva da počnemo, vidjet ćemo ovaj, dokle i kako. Nijedna banka se nije javila da nešto da nude, niti smo mi tražili ovaj, neku pomoć trenutno ili kredit, ali recimo javljaju se iz drugih razloga, sad tu postoje, ne znam, i neki zakoni su novi donešeni, recimo čisto mnoge banke su zainteresovane za rešavanje te energetske efikasnosti hotela. E sad tu kao oni, ovaj, mi podignemo kredit od njih, oni nama to daju, po završetku posla otpiše se ta kamata tako da malte ne ispadne ono što smo uzeli, samo smo toliko vratili, ali nas znači oni uslovljavaju da to verovatno tamo radi neko bilo ko, mada se ovaj, za te stvari vidim, to je sad nešto popularno, a ovaj, zakonom je izašlo da to mora, mada normalno da ćemo mi prvo to da uradimo, jer vidi se održavanje hotela je jako važno. Da. Gubit će se tu velika ovaj, količina energije ako se ne uradi izolacija, s obzirom da je hotel samo od čistog betona, tako da to čak i da nas zakon ne obavezuje, mi ćemo to da uradimo. Eto, jedino po tom pitanju su se, ovaj, verovatno je to sad ovaj, aktuelno i ovako nešto novo, kao i sve novo što iziđe, onda su uvek se ovaj, pojave bezbroj agencije, lica sa tim licencama da to rade, mislim tako da, ali kad budemo imali konačan projekat, onda ćemo znači imati i gore dole neku računicu koliko to otprilike može da košta, pa ćemo mi onda, ovaj, možda ćemo uzeti neki kredit, možda nećemo,
u slučaju, a onda ćemo verovatno što sam ja mislila da će možda biti dobro, čisto i zbog nas, i tražit ću to od arhitekte da recimo projekat urade po etapama. Pa ćemo onda da radimo recimo prvo podrum i prvi sprat, pa drugi, pa da vidimo koliko to košta, a onda ako sve to može da se dole osposobi, zašto recimo ne bi prizemlje sa salom za venčanja i tako dalje, i ti lokalčići dole budu opremljeni i sve, a zašto to ne bi radilo ako sad tu nešto polako može da se gore sobe, pošto treba smeštajni prostor hotela velike promjene da pretrpi, ako je to izvodljivo, zašto ne bi dole lokali sala radila, a sobe polako dograđivaće se. Ostavit ćemo prostora da pričamo o svemu tome kada projekti budu gotovi, kada poslovi krenu. Ja sam na početku našeg razgovora rekao da ste naše gore listi i eto došli ste u Pirot. Da. Vratili ste se. Za kraj našeg razgovora bih samo hteo da vas zamolim da nam ispričate. Stanimir Stiv Lazarević, vaš suprug, je iz Zavoja, vi ste iz Male Lukanje, je li tako? Da. Priča je jako dirljiva. Stiv je imao jako tešku sudbinu, da je kao dete sa 18 godina ostao bez oca, a dalje se niže još mnogo problema, ali ipak, mada vas život nije mazio, uspeli ste u svom poslu. Ukratko o vama. Pa evo samo jedan kratak osvrt, znači to što stoji, to on je sa 8-9 godina ostao bez oca, otac je umro, bio je šećeraš, dijabetičar, onda mislim u to vreme nije bila medicina ni približno ovako, sada se normalno sa time živi, tada je bilo nešto sasvim drugo. S obzirom da on potiče iz porodice, znači kad mu je umro otac, ostaje on, sedmoro dece ostaje sa majkom, sad tu svi su oni kao bili, svi su stariji od njega, on jedan kao najmlađih još ide u školu. Dešava se 63. godine taj potop njihovog sela. Dolaze oni ovde u Pirot i on još u početku se tu deklariše kao jedno vrlo nestašno i pametno dete sa svojim vizijama za budućnost. I pričao mi je da iako je bio tako mali, dok je rastao i išao u školu u Zavoju, dok je posmatrao svog bolesnog oca da, i otac je, da je jako često, jako tako mali, vodio jako ozbiljne razgovore sa svojim ocem. I otac onako bolestan uvek ga je savjetovao da bude nešto u životu, da ne ostane na selu i da bude onako maltene samo ono osnovno obrazovanje. Da. Život diktira uopšte na selu, pogotovo tim uslovima tih godina. Da negde, da nešto bude više, ako ništa drugo, da nešto izuči, da može da negde radi i ako ništa drugo, bar da ima neka bolja sredstva za lečenje, najviše na tome je bacao akcenat. Ali tako samo da, posle dve godine od smrti oca zadesila ga je nova tragedija. Pa da, ne baš dve, ja mislim najmanje posle 7-8, jer je on sa 8-9 godina izgubio oca, pa tako u 16. godini, ja mislim da skoro tako, njegovu majku i sestru, koje su normalno, znači on potiče iz te višečlane porodice, ali siromašne, još više tome se dodalo to što su oni morali da dođu iz Zavoja, da dođu ovde, u Gradašnici su kupili kuću, znači nastavlja se taj siromašni život i normalno njegova majka i sestra su morale da idu u dnevnice da kopaju da bi se prehranili i preživeli, i desila se ta nesreća da nekom čoveku iznad provalije kad su kopale vinograd, desila se nevreme, strašno, oluja, i one obadve stradaju od udara groma, tako da on ostaje posve siroče i onda je zamislio da u to vreme najviše, baš on je pričao, često puta se smeo, krio se ispod jorgana i slušao je radio Glas Amerike, i onda tu se pričalo o nekim velikim obećanim zemljama, Australija, Amerika, izabere on Australiju, ode trbuhom za kruhom, radio je tamo, kako on kaže, u početku je radio da preživi, da opstane, onda prolaze godine, on sazreva. Školuje se, usavršava. Da, usavršava se najviše tamo na zapadu,
toliko škola nije bitna koliko iskustvo i usavršavanje praksa, odnosno na samom poslu, i onda tu, ako vi dobro radite svoj posao i ako je neko zadovoljan, ni jedna diploma ne može da vam, da vam zameni to znanje koje steknete. I tako je on postao među liderima i među prvim ljudima u svetu u svom biznisu, odnosno bušenju, istražnom bušenju, postaje instruktor za obučavanje tih bušača, vodi poslove za najpoznatije svetske kompanije i tako. Eto, nadam se da smo uspeli da predstavimo na najbolji mogući način firmu SNDV Drilling. Gospođa Lazarević, hvala što ste bili gost naše emisije i čućemo se naravno i drugom prilikom, pratit ćemo vaše aktivnosti sa velikim zadovoljstvom i želimo vam uspeh u radu. Hvala.